Hrvatske, da je Bosna već deo imperije. Ako Srbija ništa ne uradi, onda će svak moći da je gazi kad i gde hoće. Sa ili bez vas, mi već radimo na ovoj stvari. Čuvajte se da vas ambicija ne odvede na pogrešnu stranu. Brinem se za Đorđa. A šta da se neko drugi zainteresova za tvoje noćne izlete? Da li bi dozvolio da te ucenjuje ili bi pustio da pukne bruka? Reci još samo jednu reč o Karađorđevićima. Serija Kralj Petar I. Nedelja u 20 časova. Premijerno na Prvom.